Aca Janković, ustro se ko pička. Te, brate. Ajde, čujemo što. O čemu pričamo? Znači, prozivate Straleta TKD, okej, brate, pravite pare, ja to pozdravljam, ja to podržavam, buraz. Ali ne možeš, Tebra, da prozivaš nekoga preko interneta. Ja nikad nikog nisam prozivao, s kim nisam smeo da, Tebra, da se ponabada. Ne možeš da se prozivaš, Fina logika, dobro. Tebra, na internetu, a da, Tebra, ne smeš sutra da se ponabadaš s tim istim. Realno, brate, realno. Svaka drama koja se ikad desila se završila fajtom. Znači, baka svako koji je prozivao, on je, brate, završio fajtom, jer sutra možeš da se pobiješ sa njim. Razumete, ne može ništa se reši ovako, ovo, ono. Drugo, neću uopšte ovde više ništa da reagujem, jer, brate, ovo je prosto, brate. Ovde se vidi, brate, forsira kako se zove meč, jer, brate, ja bi ga bratio u hajpu. Brati u hajpu je, mislim, Šark je uvek bio u hajpu, non stop izlazi i, brate, forsiraju taj meč, pa druže, zašto nisi realan, brate, i prema sebi i prema drugaru? Razumeš? Da li ga izazvao Luka Silni? On kaže da mu ne treba keš, ovo ono, i posle toga proziva mene da se bijem i proziva Šarketa, koji nikad rukavice nisu stavili na ruke, razumeš? Pa ga Luka Silni isprozivao, to jest izazvao da se biju, što ne kažeš to sad u tom videu, kažeš, ej, Luka Silni ga izazvao, nije teo da se bije. Hej, ja...